Dobrodošli u naš novi video. Kao što smo već više puta najavljivali, mi idemo printat slike od vjenčanja. Aha, stvarno. Okej. Okay. Ne preview, ne bi trebalo biti preview, trebalo bi biti okej okay i da krene. Okej. Sad ćemo mi vidjeti što ćemo printat. Kaj sad? Da. A čeka da. O, dobro je. Eto. Slike od vjenčanja. Za mamu i maminu kolegicu. Znam da smo možda malo dosadni, ali svaki trenutak se to lijepo uredno radi. Barem tonera za ovaj printer imamo. Da. Da, da. A dobro, to dobro izgleda. Sad ćemo vidjeti kako druge slike idu. Eto, dragi naši, ne mremo bez snimanja. Mogu mi malo foto studio otvoriti za printanje slika. Mogu. I da se mi... Mislim da na njemu nemaš. Šta? Za osmrtnice da nemaš. To na ovom velikom možeš jedino. Ha, čuj. Makar on se muči, ali dobro, gle, to su 30 slike. I to sad mora biti ono... Onda dobro izgledaju, izgledaju super, stvarno. Da. Kaj je. Da, da. A usput se malo i prisjećamo. Oho, nema papira? Kaj, papira ili plunera? Papira. Mislim da papira ima, ali da nema. No, kazet o is inject. To je entry, empty. Ink, kazet, aha, ova, tinte nema više. A? Tinta nema više, čekaj, gdje je tinta sad? Čekaj, stani. Sam malo. Treba potrošiti ono naopak. Čekaj. To ćemo mi printer promijeniti. Samo... A je žuto, je znači je... Ima i tinte. U njoj... Da ne bi bijelu stavili bez veze. A čekaj, po čemu se sad zna? Aha, gle. Crnila, znači to je kraj, dobro. Čekaj, kako se mi... Čekaj, ne. Pazi strelicu. Ne, znam kak ide ovako iđe. Pazi da prstom ne bi po... Ne bi zapazio da ne ostane prljavo na ovome. Tako. Tako, evo, nastavlja dalje raditi. Da. Da idem, daj tu stvari tinte, da vidim kak izgleda kad je zrokno. Evo viš kak izgleda. Prazna. Prazna. Kako to da smeće?
smatramo da ove 3D slike ne poteže malo više tinte. Ha dobro, gledaj, Bože moj. Da, da. Ali da se sjeti tim, pa sjeti se. Da. Amo ti primite, prijatelje. Eto i kumi smo dali zahvalnice. E, kumi slike moramo dati. Za kumu moramo i kuma isprimiti. Joj, da. Da, da. U prevesti. Činut, a imamo papira, imamo. Ne, malo više slika. Su s nama bili u restoranu. E, da. Imam papira, nisam to htjela reći. Sam htjela reći da će imat malo više slika jer su bili s nama u restoranu. Je, je. Pa moramo mi to riješiti. Stvarno, kaj je, je. Ima, stvarno, kaj je, je. Ima, sa slika, ima. Ali da lijepo ispadaju. A moramo iz robija isprintat. Da. A roza robija sa. Će biti nešto malo iz crkve i... A? A? Da. A dobro, gledaj dok ono. Da, da. Kako mi sve printamo? Nema. Ma, moja kuma je najljepša. Ali moj kuma, čovječe, brat je pljunuti, Alan. Da. Ono, a žao mi je kuma sa sinusima problema, uff. To je, nešta, to je... Ko ima sa sinusom problema, to boli, znaš kako. Znam. Danas mi je dobro glava. Jučer me bolilo, znaš šta, mislio sam da ću morat danas kod doktorice, či išla bih ja kod doktorice danas, da mi nije prestala bol. Pa mrkni kavu i da vidiš. Ne, a sinusi. Meni su jučer ono kad smo tamo sjedili bolili sinusi. Jer ovaj dio me, ovo me tu bolilo. Ja gledat nisam mogla, ono. Tamo sam htjela reći, sad me boli toliko da ne mogu gledat, sutra ću sigurno ostati dok krenu spavat. Ali na kraju je bilo dobro, nije ništa bilo. Ništa, danas smo
A danas smo ovo brzo ovo s gastinom, ovo je skoro se zabrala da smo bilo s gastinom. Kako je ono bilo? Gotovo. No. Ovoga, sutra bi mogli onda kudo, ovo Patačićeve. Da se za sad nam je najbliža Patačićeva, to bi mogli. Sad. Da prenesemo samo... Ovo bi da boli malo. Po članovima. No. To da se razgleda po članovima, to da mogu pokazati oni šta je, kak se zove, onaj list šta je, da, da smo suvlasnice i to je to. Da, da. Znači dva stana su u kući. Da, to je nek sada dalje. Dobro. Aj. I reći ću tamo ću im ne pobiti. Iće u njoj, bit će. Da je dotična pokrenula za, onda ništa ne radi više. Ajme što mi ne boli i vrat. To mi ne boli, vrlo vrlo boli da se obiti. Ma danas ćeš me ti dobro izmasirati. Čuješ ti mene? Čujem, ali ja gledam ovo da ne bi ne ide. Dobro, u redu. To je bilo haos. Dobro ćeš mi namazat s onim što si rekao voltaren dijelom i izmasira dobro. Haos, da ne bi bilo haos. E, a ti si zaboravio kuć? Puta daleka. Je, je. Što ja posao stojim? Ne bih hvala za noge. Mali. Dečko. Četrnaest od četrnaest. Ti se, dečko, pregrija malo. Malo čudno radiš. Sad ćemo te malo zgasiti da se ohladiš. Ja ću još provjeriti koji je. Novi, što je što je? Dobro. Ovo je jako. Eto, dragi naši, prvi set slika je gotov. Daj mi samo da si ja ovako posložim tu podobim kaj imam, kaj nemam. Kome šta ide, da mi onda lakše. Pa ćemo onda poslije početi trgati. Mm.
previše poslikam, ja će ostati patke prste. Ne, neće. Evo, dragi naši, da vi to vidite ovako. Stručno. Kako to sve lijepo izgleda. Je. Upravo tako. A mi ćemo napraviti još jednu kolekciju slika. I onda ćemo vidjeti šta nam dalje treba, a do tada ćemo napraviti pauzu da mi to još pogledamo. Moram printati onoliko. Ok. Čekaj, jesi koji printa gdje se ja potpisujem? Mislim da jesam, ako ne budem. Jesi, dobro. Ovo su slike za naše komune. Dobro. Kaj? Kaj ne, a nema papira, dobro. Da, i piše. Ja dobro papira, barem ima. Oho. Au. Ljudi, papir moramo staviti. Vrećica smeta. Dobro. I mi ono svoje rumove potrebati. Budemo sad sve zajedno, pa... Onda to odmah bacimo u smeće i to. A za mamu nećeš priti? Ovo, se ovo je za mamu, da. Još od mana je gotovo. Kumovi. Zaškripio lakat. Po stomu. A ovo sad baš, baš ono ima miris ko, ko pravi ono... Ja ne znam kaj mi da sam mjese da vas tako... Jede kebab reći ćeš mi. A dobro, možemo otići negdje. A di? Koliko je sati? Moraš, ne znam da koliko radi. Imaš ovaj... Ali imaš kebaba i imaš ovaj di, ali kebaba je na kvadriću. Znaš ma i preko, preko glava na ruči. Što sam počeo u glavu? Lah, meni je ostalo onih, još onih jogurta, ono što su što cure postale, što smo bili na misi i malo ću uzeti ovih konfleksa, pa ću taj jogurt strusiti s njima. Da. Vidimo, čekaj, su meni tako lepe ruke. A trebalo sam pošto. Sada ćemo mi to lijepo snimiti da ljudi. Ajmo se to. Ma ne, ti ima bilje.
Da. Kaj je malo? Znaš, kog podva za ovaj krevet, kauč. A, nisam. Jedino mi pada na pamet glumak, ali glumak je jako skup. A ne, nikog ne znam koji ima kao ovaj. Nema je ono cijeljeći, da bih htjela. A nema, od njih nema broja. Imam ja. A imaš. Onda i ne zoveš i možeš... ovoga... Eto. Pa neki kuma. Da. A danas sam upoznali i brata. A ja da neku. A oporaviti se ovdje. Ne viš kako ide na monitoru boja. Tako ono, tako ono printa. Pa to ti sad u printeru cijela tamna komora. Što su nekad bili. Da. U onoj traci u tinti su je cijela ova tamna komora koja je nekad bila u... Pa se vadilo, pa se sušilo, pa se opet umakalo, pa se bojalo. Nije, ne. Ide to nam. Da, da. Mogli bi gospodin župnik odnesliti. Ja ne. Pohvaćemo. Daj! Daj! A gvardijan bi mogli, bili smo... Da. Kod gvardijana smo bili osobno... Poznali smo... Kod rabinu. Daj, šuti! Čine, ne prdaj! Tako, oj, danas sam pila onaj kiselinu, nešto mi je bilo sa kiselinom, ne znam kakav je tijelo da pijem kiselinu. Znači nisam često. No, Daba. E, ovo su najviše slika ima. Da. Ima najviše slika. Tamo ih ima... 14. To ima 17. Ne više. Da, da su komove bili samo u restoranu, tu su slike iz restorana i sve. Oš profesoru poslati li kao ovako ili ćeš mu digitalno poslati? Kad već imamo printer da se isplati, da sam sebe isplati. Kažem, baš me to sad palo na pamet. Mogli bi biti... E, pa panelicu imamo i mogli bi... Da, ali foto, kako fotostudio urediti. Da si vidio kako je iza kod Sandra napravljeno, gdje se snima. Ali to prije ikakvog otvaranja čega trebamo čekati da malci ne rastu, jer malci će to biti zum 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 zum.
Da. Znam ja to. A ne bi to mi u kući ni otvarali to. Ako bi se dogodilo da se otvara nešto, ne bože, ovo je premali prostor za tako nešto. Kaj sad? Aha, bojaš. Razmišlja. Da. Radim. Da, razmišlja. A sad? Je li opet tinta potrošena, da? Dobro. A čuj. Tintara je potrošena opet. A, dobro. Odi mi po tintaru, tamo ti mislimo negdje u onom i vrećici. A i bolje osušila bi mi se, pa pogotovo ova kaj je bez najednog. Evo, dragi naši, nova tinta se otvara. A kad bi vam vidjeli za godišnicu kanala radili? Svih videa. Jačih ovih koji su jači. Pazi da krivo ne gledaš. Ha, gle, bumo nekaj. Pazi, gdje je strelica? Čekaj, pazi. Ne, dobro, ali gledaj što ovaj ne vidi tu. Što će mi ne? Trebalo bi ići. Toga moj kum i kuma. Još par od mame i... Ja glas drugu hvata. A da, stvarno. Što ti radiš? Da. Ja.
kako lijepo slike se daju printati. Ne moramo prositi, tako je mogla i kuma Marina isto dati gotovo. Kaj je to? No. Eto moje kume, zapravo tvoje kume, kako lijepo potpisuje. A meni to možda ne... Kako smo to fazi ušedli. Da se da ovo predaje onoga one pčelice. Ja mislim da ne znaš čim se radi. Da dobiješ onako da bude onako kompaktna. Mislim da je mali previše toga pojao. Jer istručio se one čašice kaj smo dobili. Pola izbacio, pola polizao. U mali pas. Ko mali čučo. Kaj opet nema papira. Pa izgleda, dobro. Da. Pa dobro, gledamo pravi novi set. Evo, to je to. To ću, ovo ću pridružiti slike. Evo, to sam. Da, ima još što malo printati. Pa čekaj, jedan. Ne znam, šta ću vidjeti kada stavim. Dva. Tri. Ne znam, Robi, sad ću vidjeti. Čekaj, da ja provjerim da je iz... Ali mislim da je gotovo. Sad ćemo vidjeti kad stavim... Kad stavim novo na printer. Tri... Četiri... Pet... Šest... Sedam... Osam... 9, 10, aha još jedan, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ima jedna se printa još.
Ops, ne ti treba tebe makija gubi za sad. Tebe neću nikome slat. Okej, evo ljudi, kratka pauzica. Eto, ovo je zadnji set slika. Optimum selected. Ne. Ne. Okej. Pet. Okej. Tu imamo još 5 slika i tako da ćemo mi, a onda ćete vidjeti kako mi to sve uređujemo do kraja. Ja, ja to tak, to bi tak i ne. Eto vidiš, i sve možeš, jel treba i čokoladak, ne treba. Zamisli gdje je 450 ljudi na sobi. Pa oni starinski, nekadašnji, razvijanje filma. Pa bila ti je u Kodaku stroj koji je to radio. I on ti je, ne znam jesi ti tog stroja sjećaš, on ti je onu gurao unutra, stroj ti je zavrtio velikom brzinom i onda s ove druge strane ostvarila. Zuk, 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 zuk. Ja sam baš jedan put bio, mislim da je antišan bio. Kad je u Kodaku. Lijepo film, i film su ga gore, gledao sam, i vidiš me po nekom 90 slika, zuk, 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 180, zuk, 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 420 slika, zuk, zuk, zuk. Kodaku isto. On je ono, dobro da svatbe sad ne znam ja ga koristi, a možda ga koristi. Što on pusti ne znam ja.
koliko ima slika, ne znam, ali ne znam koliko stane u ovom, ako stane kupinja, dok smetim tamo. Dobro, ne znam tako u mali prize, nema i to je ipak fotostudio. Pa dobro, ali manje... No, mislim da ne tako mali prize, to ne bi ovoga, pa on ti izgorio da 450 slika ga pravi u sat vremena. Pa nek ide po 100. A koliko njemu treba, evo, 25 komada, 25 minuta ti je ovih 30. I 6 komada. Da. Dobro, s tim da si ti išao soba boravak i da si po... Dobro, ja mislim taj dio još snimimo dok se to sve, da vidim kako, zašto. Dragi naši, eto ga, vidimo se u idućem videu i to je to. Tako je.